On očigledno misli da su oni stado kojim neko može da upravlja. Kao što misli za mnoge druge ljude da neko njima može da upravlja i da neko može da kupi njegove glasove. Naše, izvinite. Možemo ponovo samo da... Dakle, ajmo ovako. Kao prvo. On očigledno misli da su oni stado kojim neko može da upravlja. Kao što misli za mnoge druge ljude da neko njima može da upravlja i da neko može da kupi njegove glasove. Naše, izvinite. Možemo ponovo samo da... Dakle, ajmo ovako. Kao prvo. On očigledno misli da su oni stado kojim neko može da upravlja. Kao što misli za mnoge druge ljude da neko njima može da upravlja i da neko može da kupi njegove glasove. Naše, izvinite. Možemo ponovo samo da... Dakle, ajmo ovako. Kao prvo.